Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1141. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Da li je svaštarenje jedini uspešni model poslovanja kada je poljoprivreda u pitanju? Kako se male porodične vinarije bore u surovoj tržišnoj utakmici? Ko je doneo opasnu ljutinu i duh egzotike u Srbiju? Koje etno domaćinstvo morate da posetite kada ste u okolini Mačvanske Mitrovice? Jasno je da poslednjih nekoliko godina nisu donele mnogo sreće brojnim grupacijama farmera. Ratovi, epidemije, promene društvenih sistema i na kraju priroda, sve su to faktori koji su se urotili protiv farmera. Iz nedelje u nedelju donosimo vam priče poljoprivrednika koji se žale na razne probleme, a narednom reportažom idemo na Zlatibor, u domaćinstvo Radoja Jevremovića, koji žali za nekim davnim vremenima gde je od svog rada mogao iz godine u godinu da ostavi dovoljno novca da kupi auto, traktor, obnovi štalu ili kuću, a danas, kako nam kaže, iako ima mnogo životinja i svaštari u proizvodnji, čini mu se da presipa sve samo iz šupljeg u prazno. Šta je to što najviše mori ovog Zlatiborca, saznajte u prilogu koji sledi. Zaseok Jevremovići u opštini Čajetina izuzetno se promenio u poslednjih nekoliko decenija. To je rečenica sa kojom gospodin Radoje Jevremović započinje razgovor sa našom novinarskom ekipom. Ljudi je, nažalost, sve manje, stoke takođe ima sve manje, a u njemu vlada žal za vremenima kada je sam ovaj zaseok bio bogat kako krupnom, tako i sitnom stokom. Sada je već poljoprivreda došla na nulu. Što se tiče sela našega, to je malo selo, lepo, zgodno, gde za sada, dokažemo, imamo nekih, dokažemo, te poljoprivrede malo, ali ne očiste poljoprivrede, možda 5-6 kuća od 25 domaćinstva. 5-6 kuća možda ima, da kažemo, žive stoke tu u našem selu. Pa dobro, mladi idu svojim putom. A mi penzioneri ostali još malo ovo da se to podrži. Što je opstalo i što može se obdrži. A inače, djeca su otišli putom. Premda sam i ja radio, ali sad stizu i sve. Čak smo imali i maline. To smo otišli, da te maline su bile malo daleko. To je najlepša cena i najveća cena izašla da je plaćena. Jer litar mleka je 40 dinara, a sad je ove godine 200 dinara malina bila. A to je šaka za 200 dinara. Otac našeg sagovornika započeo je davno posao sa volovima. Odmah zatim su u celu priču ušle i krave muzare. Posao je cvetao, zarade je bilo, a štala se modernizovala iz godine u godinu i postala prepoznatljiva čak i van granica naše zemlje, gde su italijanski stručnjaci bili česti gosti i dolazili da vide način uzgoja ovdašnjih stočara. Kako su se godine smenjivale, stoke je bilo sve manje. Tranzicija društva nije donela mnogo dobrog ovoj farmi, te su postali taoci volje otkupljivača. Tovom bikova se ne bave više, proizvodnjom mleka još uvek da, ali dnevna proizvodnja od oko 50 litara sa današnjim otkupnim cenama koju Jevremovići dobijaju ne donosi osmeh na lice našem domaćinu. Mlekari diktiraju, nije država. Država ti je dala subvencije tu. E sad, da li je država tu? Priče su, čule se velike da je uvezeno mleko u prahu. A to sam imao i razgovor, jer sam imao sa njima razgovor u mlekari Lazar Blac. Kao imaju velike zalihe sira, ne znam ono, preko Zlatibora koji treba sira, ali vi, gdje su vi menadžeri ti, gdje su vi ti, kada je trgovički putnici, ako ne može za dinar, može za pola dinara. Da se ne bi lago, međutim, oni ti diktiraju cene, daju, ko imaju više mlijeka, oni daju veću cifru, što je to, meni nije logično, jer mlijeko je mlijeko. Čak je manje moje ovo 50 kila nego ono lepše i ukusnije nego onoga od 300 kila ili od 500 ili od tone, svaka čast. I to je veliki, veliki trud i rad i ljudi što imaju toliko mlijeka i toliko krava. Cena zadnja je bila 40 dinara. I gdje se vi to nađete? Gdje se nađete ili? Pa nađeš kad doplatiš, eto, šta ti je to? Ova porodica ne oslanja se samo na posao sa mlekom. I ovce, i svinje, i kokoške su stanovnici ovog domaćinstva i to u nemalom broju. Uzgoj ovaca trenutno je uz proizvodnju mleka posao koji zahteva najviše pažnje,
a sve je počelo sa rasom za koju se retko koji ovčar sa Zlatibora opredeljuje, Ile de France. Otkud ta rasa, slučajno ta rasa krenula, jer mi su ranije sve isto imali ovaca, to su bili melezi ovce, pošto išli na ispašu na Zlatibor. Davali smo preko leta i dosta su bolje bile nego sad ove. Jer da li je davato hrane njima kod strata, to vrlo malo. Ali su dolaze i rano se jagnjile i šta je bilo to jagnjanje se prodavao i onda smo to krenulo to, i država je to krenula s ovim volcama. I ja sam uzeli smo nešto i odvojili su iz matične službe Šumadija Kragujevac. Su došli nešto odvojili ovaca, znači približno ti Ile de France. Pa smo onda išli sa čistim ovnom, znači 50% pa 70% i onda da bi se dobilo 100%. I onda sam posle ostavio jagnjadi nešto. Tako da i sad imate jagnja i nešto smo ostavili da vidimo. Pa ima ih već nešto 50-ak komada. Tu je nešto, sad je malo tu neki problem sa strane da se vidi to muško jagnje neko ili ovničak, neki mlad da se uzme, da bi bio spreman za do godine. Ili držati ili prodavati. Pa jeste, dosta je, kaže, dosta hoće i hrane, kabaste i dosta je, i dosta je lošija na mleku, nego što kažem, ranije smo imao te meleze. Što kažem, podgajivali isto po dvoje jagnjadi i imalo mleka, dok su one, boga mi, slabe na mleku. Pa slučaj, na težini to ide samo jedno jagnjadi. Znaš, malo se jagnjad, da kažem, aktivnija i brže napreduju, to jedino. To je, da bi ono krenuo jedino. I sa dobrom hranom, da bi se krenula. To je, kare, ima tu i kod nas, kažem, i dosta sjenička, premda sam ja možda i pristalica te sjeničke naše ovce da se vrati ili pramenka. Cilj našeg domaćina je da što veću ponudu jagnjića i prasića ima oko nove godine, jer je tada i cena najviša i može da se proda sve što se ima. Ipak što se tiče prasadi, on tu vrši i uslužno klanje i preradu, pa mu se čini da ove godine ni jedno prase neće prodavati nakupcima, već će sve prodati prerađeno. To je najbolje, to se kaže, onda pred ovu godinu, ko Božić, taj januar, tad je ta cena nekad. Preda ima jagnjadi, da kažem sad, da kažem stiže i mlađe jagnjadi, ali to je. I oni ti diktiraju cenu. To kafeđe ti diktiraju cenu, nema to nekada otkupnog mesta ili nešto, da to se išlo preko njih. Ma dobro, sve to otići dobro, ja to uzimam rasad da bi imao za sebe. Da ne bi išao po pijacu, da, jer dođeš ti na pijacu i onda sad imaš, se zavisi daš vremenski kad ti treba, da, kad se istri. Jer sad ćemo pretro otići jesena za pušk. Svih ovih 40? Pa da, sve to otići. Za vas? Koje kome, ne za nas, za nas normalno će biti, nego kažem otići to sve, da, koje kome, pošto imam tu, imam i komoru i tu nešto sam i klančiti, nešto počeo tu kući to se kolje. Tako da to ima, a imam i tamo sušar dođe, pošto to uslužno sušenje vrši. Proizvodnjom jaja i tovnih pilića zaokružujemo priču o proizvodnjama kojima se Jevremovići bave, a sve svoje proizvode plasiraju u okolini. Što se tiče plasmana, gospodin Jevremović nam je odmah i rekao da mu je to najmanji problem. Zlatibor predstavlja ogromno tržište, ali ga brine što je iz godine u godinu uzgoj životinja sve teži i pogotovo skuplji, da na kraju otkupne cene ne opravdavaju trud koji ulaže on i cela njegova porodica. Iako već ima troje unučića, koji iskazuju volju i želju da mu pomognu celom poslu, bez obzira što su i dalje mali, ovaj domaćin nam priznaje da im ne bi savjetovao da nastave sa celim poslom koji je on započeo. Zašto? Evo prvo. Nije prvo da kare. Seljaka samo pritiska još ga. Daje ovo, kredit. Rukovodstvo naše to. I iz vlade. Bolje šetaju po selu nego po mitinzima i po Janko Marko. Da li bila pozicija, dalo pozicije. Deli, nego se iskupe. Isto iz opštine. Imamo mi gore Eko Agrar. Hvala Bogu, mladi su to momci, devojke. Ali bi trebalo da krenu po selu. I da se vidi šta se može. Nekad dok je kooperacija bila, tako je bilo. Sad su krenuli telefoni. Ministarka je uvela telefone. 100 evra je otišao. Iako je. A on stoji prvi gore džabe. Kako sam to tablet taj uključio i gore, ja ga više u ruke nisam uzio. To je dosta prosto bilo i jednostavno.
Ako će mi dati te subvencije, ti ću dati. Koliko ga snaga bude držala, gospodin Jevremović će držati sve na ovom nivou. Jednostavno, i pored svih problema koji su prisutni, on drugačije ne može. Od nečega mora da se živi, a ako se situacija ne promeni u narednom periodu, jedino je neminovno smanjenje proizvodnje, dodaje ovaj farmer. Ipak, veseo po naravi, ne želi da razmišlja o takvom scenariju, već svu brigu uvek okrene na veselje. A ako cenimo po tome koliko briga trenutno ima, čini se da će morati mnogo i da se slavi. Uostalom, u takvom tonu se završava i ova reportaža sa Zlatibora. Sve se to stigne, brale. Mora se i u kavanu malo otići, malo se mora provrljati, što se kaže. Malo ulov, to kad je, znači onda se ostavlja, sve ide s ulov. Jer ovo sve će da bude i da ostane, ali život je jedan i kratak. Nedavno je našu novinarsku ekipu put odveo u opštinu Pećinci. I sigurni smo da ćete prvo pomisliti da smo tamo snimali neko gazdinstvo sa farmom svinja. Obično zaista i jeste tako, ali ovoga puta ne. Koju priču vam donosimo, otkrićete već sa prvim kadrovima reportaže koja upravo počinje. Odvaj kada se Srem deli na donji svinjski i gornji vinski. I mnogi bi rekli da je ta granica jasno definisana. Međutim, na terenu se sve češće vidi da ta pravila nisu uklesana u kamenu, što kaže naš narod. U prilog tome ide i priča koju smo mi zabeležili u Pećincima. Naime, porodica Petković je u epicentru svinjarske proizvodnje pre skoro jedne decenije rešila da zaplovi vinogradarskim vodama. Kako i zašto, upitali smo Dragu Danijelu, jednog člana uigranog dvojica. Suprug je tako došao jedan dan sa idejom da mi to posadimo vinograd, da podignemo zasad. Moram da priznam da sam bila protiv iz početka, ali mislim, pristala sam na kraju. Par godina je on se bavio tim, brat njegov je radio njihov vinograd koji je dobio na, što bi rekli, žena je nasledila. Tako da su oni to započeli tamo da obnavljaju i onda je on dobio želju da ima i svoj. Prvobitno je bila namera da se kupi neka zemlja, znači tamo na Fruškoj gori. Međutim, onda smo mi shvatili da nema potrebe da to radimo jer svoju zemlju već imamo. Znači, nema neke velike razlike, mislim, ne velike razlike, čak šta više, ispostavilo se da je ova zemlja sasvim dobra za gajanje vinove loze, a recimo ja nisam znala kad sam mu se udala da je ovde nekada, znači pre rata, da je svaka kuća imala svoj vinograd. Znači, postoji kultura znači gajanja vinove loze i konzumiranja vina. Znači da se baš ništa ovde nije desilo slučajno. Vinogradarstvo je prosto u krvi ovdašnjim meštanima. Međutim, da bi priču profesionalizovali, Petkovići su odabrali samo najbolje za svoj vinograd, koji se prostire na nešto više od 2 hektara. Italijanski je rasad. Mi smo bili stvarno prezadovoljni. Usput su nam pomagali, znači, tim nekim njihovim savetima i smernicama kako to treba. Tako da, mislim, nismo pogrešili. Nismo se pokajali što smo to uradili. Jeste bilo finansijski onako malo čupalo, ali izgurali smo. Imamo i Merlo, imamo od toga 3 klona. Sad kad bi ponovo ga kupovali, sad bi znali koji klon je najbolji za naše podneblje, ali dobro. Zahvalan je u principu za ovde, za gajenje i za vino i za, mislim, baš je onako preporučila bih svakom. Imamo Cabernet Franc. Cabernet Sauvignon, koji možda jedni od retkih u Srbiji da imamo Cabernet Sauvignon. Mnogo je kvalitetno vino i specifično Cabernet
Sauvignon. Tako da, znači, tri vrste crnog i od belog imamo Sauvignon Blanc, imamo Chardonnay i Rajnski Riesling. Najslađi deo proizvodnog procesa je svakako berba, te upitasmo našu sagovornicu kolika je zaista moć ove zemlje i koliko je plodonosna. Imali smo tu godinu jednu, čak su se i ti naši stručnjaci koji su dolazili iznenadili, jer on vinograd još nije bio ni u punom rodu, ali on tad stvarno rodio, kažem, zemlja je znači baš dobra. I mislim, ne mogu da kažem da mi smo nju prihranili znači, na vreme i pre sadnje, sve je odrađeno kako treba, sve agrotehničke mere, tako da je to urodilo plodom. Te godine je bio znači, enormni rod, da smo mi nama napravili znači, količinski zalihe znači, za par godina i još plus smo bili u mogućnosti da prodamo, znači, da prodamo vinovu lozu. E sad, ove godine je to vreme samo po sebi, klima se menja. Uz svu našu dobru volju i trud i rad, desilo se to da je eto, u proleće, kad je njemu najviše trebalo, kad je on bio u tom nekom cvetu, kad je to sve trebalo da se opraši, da se održi u stvari taj rod koji je poneo, vreme nas je eto, prevarilo. I bilo je roda, ali je to, recimo da kažem, polovina, možda i preterujem, možda ni polovina od, znači, od tog nekog očekivanog roda. Od ta neka tri vagona, znači mi smo imali jedan i malo jače, eto, od prilike. Međutim, ni to nije obeshrabrilo Petkoviće. Osmeh je na licu i vreme je za proizvodnju i prodaju vina. Eto, prve te godine, rekla sam, kad smo, znači, mi smo napravili 10.000 litara vina te prve godine i, kažem, još smo prodali, znači, uz put. Ja to smatram da je, znači, ti naši kapaciteti su puni i sad. Znači, ništa ne oskudevamo, znači, imamo dovoljno za nas i više nego dovoljno. Imamo sad svoje mušterije koje dolaze znači, direktno na kuću da pazare, direktno u vinariju, jer sad već imamo neko ime, jel, bar ovde u okolini. Kada smo već došli do plasmana, morali smo da upitamo kako se manje porodične vinarije bore sa većim igračima kojih je sve više u tržišnim utakmicama. Samo kvalitetom, nikako drugačije. Mi smo svesni da mi količinski ne možemo da pariramo znači, nekim velikim proizvođačima, imenima takođe. Znači, mi smo anonimusi za to tržište. Ambalaža je jako bitna. Gledali smo da to bude sasvim pristojno, znači onako i da privuče i na oko i da bude zanimljivo, ali samo kvalitet. I to je ono što ja kažem da se nama vraćaju znači, naše mušterije isključivo samo zbog kvaliteta. A dešavalo mi se recimo da nam dolaze ljudi da su probali naše proizvode kod nekih prijatelja, kod kumova, gde ja čak sad i ne znam ko su ti ljudi, a oni su došli da kupe jer su tamo probali i oduševljeni su. Kvalitet je očigledno jedino pravo sredstvo borbe kada je u pitanju surova tržišna utakmica. A da li taj kvalitet prati i adekvatna cena? Teško, teško. Mi smo to probali, eto recimo taj Cabernet Sauvignon, pa smo probali spram kvaliteta da i cenu da odredimo. Šta se desilo? To što je skuplje, to se nije prodavalo, a ono što je jeftinije, to se prodavalo. Znači, to je jednostavno, a nisu ni ljudi krivi, tera nas tako jednostavno, ekonomska situacija i sve. Tako da smo mi rešili da sva vina imaju istu cenu i onaj ko se stvarno razume, znači ono da bere ono što je vrhunsko. A gde se vina porodice Petković iz Pećinaca mogu kupiti? Isključivo, znači na kućnu adresu, a iskreno da kažem, imamo
na profile na društvenim mrežama i baš dosta ljudi, čak sam ja i slala recimo, znači spakujem brzom poštom. Oni koji su probali znaju šta je, potrudim se, spakujem, pošaljem, znači, a i ljudima nije teško. Ako su u prolazu, iz Beograda nam dođu direktno, znači na kuću da pazare. Svi ljubitelji vina znaju da ni jedna razdaljina nije velika kada je u pitanju potraga za vrhunskom flašom vina. A šta to ovdašnja vina čini tako posebnim i uz šta se najbolje slažu? Svako ima svoju priču, znači na čega jel miriši, a ovo naše se najbolje, eto recimo da kažem, uz tu našu pršutu šunku i slaninu i kobasice, znači ide idealno, znači tako da sve to ima. Svako podnevlje ima svoj neki miris i ukus. Iako su ova vina sjajno prihvaćena, naši domaćini rešili su da se ne zaustave kada je proizvodnja u pitanju. Naprotiv. Zaokružili smo nekako, kako da kažem, jer od te loze naravno, znači napravimo vino, pa šta ćemo, moramo da ispečemo i rakiju. Pa onda, znači, vuklo nas je dalje. Ako pečemo rakiju od loze, onda smo rešili jel kupimo voće koje nemamo, a koje ćemo imati, jel, pošto smo i to dopunili. Posadili smo voće ove godine. Malo nešto, što bi rekao moj suprug, malo nešto šljiva, malo nešto krušaka, malo dunja, tako da o tom potom, znači, imat ćemo svoje. I tako da smo mi to dodali u ponudu da bi zaokružili, pa između ostalog, eto, malo sam i ja dodala svojih proizvoda, neki malo likerčić za dame, tako da sve u svemu ne žalimo se, mislim, ne znam baš tačno, ali suprug on to zna, 20 i nešto čini mi se proizvoda imamo sad trenutno. Kada je naša novinarska ekipa stigla, kraj kazana ih je dočekala upravo gospođa Danijela, koja je ovih dana u petoj brzini, reče nam sa osmehom. Ovo je već, sad ću vas lagati, da li druga ili treća tura pečenja, znači, a ja mislim da imam još jedno 3-4 bureta od po 700-800 litara, tako da eto, naš kazan je 120 litara, pa vi sad računajte koliko je to kazana, znači unapred. Eto, tako da nije mi dosadno. Ovde je jasno da vremena za dokolicu nema. Radi se punom parom i sa posebnom pažnjom, onom koja je svojstvena ženama. Zato je upita smo šta je praksa pokazala. Ko bolje peče rakiju? Muškarci ili žene? Izgleda da žena. Pa ja vidim i kad ja radim sa suprugom, on to nema strpljenja koliko imam ja. Evo, o tome se radi. Znači, pre nekako je bio ljut, nije mu baš taj poklopac naišao kako treba, odmah se on tu nervira. Znači, nema to, sve mora fino, polako, nežno i onda je sve pod kontrolom. Ja se malo šalim, ali tako jeste, znači, zaista. A u svakoj šali ima pola istine, zar ne? Međutim, da se neki domaćin ne bi uvredio i da ne bismo doveli do nepotrebnih nadmetanja, ovde se zaustavljamo. Ipak ono što nije za šalu je činjenica o kakvom kvalitetu je reč kada su u pitanju proizvodi porodice Petković iz Pećinaca. Nema onoga koga su ostavili ravnodušnim. I to je najveći dokaz da rade pravu stvar. A šta je njima donela ova poslovna avantura i koliko im je oplemenila život, upitali smo našu dragu sagovornicu za kraj. Pa najlepše je kad ja dođem ovde, kad sam ja svoj na svome, kad me ne boli glava da li sam nekom dužna ili nisam, a pritom lepa priroda, svež vazduh i još lepše i slađe grožđe. Mislim, ne treba ništa više, stvarno. Jasno je, Petkovićima je baš sve potaman. Mi im želimo da tako i ostane, a gledaoce pozivamo da probaju njihova vina i rakije i uvere se u kvalitet o kome smo govorili i na koji su naši domaćini jako ponosni. U rubrici Vreme poluprisat ćemo se reportaže od pre 5 godina i proizvodnje koja je u tim trenucima bila izuzetna nepoznanica, a danas sve više uzima mah. Šta su prednosti, a šta mane proizvodnje Gođija, prisjetit ćete se u narednim minutima Farme.
tragom informacije o Gođi u Srbiji stigli smo u Niš, gde živi jedan od najupornijih zastupnika širenja i korišćenja ove biljne vrste. Čak je registrovao firmu sa sinovima, agronomima i stao ispred projekta 1000 organskih plantaža Gođija za bolji život u Srbiji. Gođija je inače biljka koja potiče iz Indokine, preciznije Tibeta, gaji se na nadmorskim visinama od par stotina metara pa do 2500 metara. Spada u izuzetno lekovite biljke, pa samim tim prati i priča o velikoj profitabilnosti. Ovo je rasadnik u kome smo i pre 5 godina počeli sa proizvodnjom gođija, tačnije rečeno Lithium barbarum. Od tada do danas mi smo uspeli u ovom rasadniku da proizvedemo i crni gođi i 10 varijeteta. On se proizvodi, evo počinje proizvodnja sada polovinom marta. Sadnice se proizvedu do kraja aprila, usađuju se već u maju na plantaži. U maju porastu do 2 metra nadmorske visine, puste rodne lastare i vi već početkom juna imate zreo plod. Što znači, sama sadnica se već u junu otplati. Sadnice koje se proizvode ove godine, a sačuvaju se u bankovima za narednu godinu, to se zovu dvogodišnje sadnice. One koje se sada usade u zimskoj sadnji, već u maju imate zreli plod. Osim ovog rasadnika kojim širi gođu u Srbiji, ali samo onoliko koliko ima interesovanja ljudi koji se javljaju, a kupuju najčešće od nekoliko do par desetina biljaka za sobstvene potrebe, naš sagovornik je došao na ideju i osmislio projekat o ozbiljnoj organizovanoj proizvodnji i preradi gođija. S obzirom da crni gođi ne postoji u Evropi i postoji samo u Indokini i da igrom slučaja, zahvaljujući našoj firmi, je on sad došao kod nas na pravi legalan način jer sam ja dobio dozvolu iz Kine za reprodukciju ove biljke, naša je šansa da ne prodajemo sadnice drugim državama oko nas, što ja imam prava, ja mogu da odem u Republiku Srpsku i sad tamo da proizvedem u rasadniku 100.000 sadnica i da se usade. Znači, ove sadnice se usađuju 4.000 sadnica po hektaru. Na 100 hektara bi bilo 400.000 sadnica. U prvoj godini po kilogram, to je bilo 400.000 kilograma. To je već količina koja može da zadovolji potrebe, na primjer, možda jednog grada kao što je Beč, Moskva i tako dalje. Ja sam se obraćao nekim investitorama, ne bi da ih imenujem, očekujem da će ovog proleća i posle ove priče se javiti ozbiljni investitori, a država će nam dati zadružnu zemlju za takve stvari. I na taj način smo mi formirali na pravoj lokaciji ili na jednoj lokaciji plantaže i samu proizvodnju i sam otkup. A onda bismo krenuli ovo za plantažere kojima bismo prosto, to je i prodaja i nije prodaja. Mi bismo davali sadnice, oni bi uplaćivali proizvodnu cenu, odnosno 1/3 vrednosti sadnice, a 2/3 bi plaćali kroz rod. Eto, to vam je garantovan otkup svakako, preko ugovora o otkupu. Ceo projekat je zahtevan, ne samo zbog toga što je potrebno od države dobiti zemljište za jednu veliku plantažu, već i zbog toga što bi potencijalni investitor trebalo da uloži u jednu savremenu preradu gođija. Država bi bila na dobitku jer bi u ovom projektu bilo zaposleno na hiljade ljudi, a tu je i dobit od izvoza prerađenog gođija. Mi smo prošle godine u ogledu plaćali 3 eura po kilogramu. To kod nas u Srbiji ne postoji nijedno voće da vam neko plaća 3 eura po kilogramu berbu. Jeste da se to bere pincetama, ali jedna radnica od 8 do 10 kilograma za 8 sati ubere crni gođi. Znači, po 3 eura to ona ima već solidnu dnevnicu, ali nije reč o dnevnici, nego o njenoj plati. Gođi se konzumira svež, ali i rashlađen, pa čak i smrznut, ipak gospodin Jovanović smatra da je neki vid prerade daleko primereniji. Može od ovog voća da se prave mnogi proizvode, počinje naše tržište već od crvenog gođija, znači da se prave sokovi, slatka, džemovi, mi smo ove godine pravili ajvar. Može da se koristi i u vodi kada rastvorite par bobica crnog gođija, vi dobijate, kako kažu nutricionisti, 17 nutrijenata koji se na najbolji način apsorbuju u naš organizam, podižu nam imunitet.
Organska proizvodnja i organsko plantažerstvo je put cele Evrope i celog sveta u narednim godinama. Tako da moji sinovi agronomi su sada preuzeli ovu firmu. Jedan je direktor, drugi je njegov pomoćnik i oni će proizvoditi od ove godine sadnice, znači gođija, i vodit će celu edukaciju po ovom pitanju. Pre punih 6 godina naša novinarska ekipa zabeležila je jednu od najljućih priča na terenu. Nije je takvim činio karakter naših domaćina, već njihova proizvodnja, koja nas je baš dobro znojila i zabavila. Rešili smo da se ponovo vratimo protagonistima priče zvane Fatalni začini i otkrijemo šta se kod njih trenutno krčka. Ostanite sa nama i saznaćete i vi. Jednog sunčanog jesenjeg dana 2017. godine naša novinarska ekipa bila je gost jednog od glavnih protagonista poslovne priče koja je nazvana Fatalni začini. U selu Vukićevica kraj Obrenovca tada nas je dočekao gospodin Milan Babić i objasnio kada je ušao u priču sa najljućim papričicama na svetu, kako se one proizvode i naravno da bismo razumeli o čemu se zaista radi i ispitali svoj prag tolerancije na ljutinu, na kraju smo ih degustirali. Iskreni da budemo, i danas se sećamo žara u ustima i suza u očima, ali pre svega pamtimo vrhunsku zabavu. Zato se na početku ove reportaže podsjećamo kako je to tada izgledalo. Ovaj insert nam je oduvek posebno drag, a saznanje da nas je sagovornik gospodin Milan napustio pre 2 godine, ove kadrove učinilo je još bitnijim. Ipak, njegov prijatelj i poslovni partner sa kojim je pomerao granice ljutine, rešio da se tu priča ne završi, nego da sa istim entuzijazmom nastavi da radi. Tako da možemo da kažemo da se u Fatalnim začinima i dalje opasno ljuto krčka. Ovog puta upoznajemo gospodina Aleksandra Velimirovića, koji će vam odmah reći kako je njihova priča počela, ali i šta su vremenom otkrili. Započeli smo sa ljutim programom, čak bilo je mnogo ljutih programa, ali smo kasnije shvatili da nije, iako većina ljudi tvrdi da jede ljuto i da može da podnese ljuto, ipak na tim sajmovima i na degustacijama smo shvatili da dobar deo ljudi voli da preteruje. I onda smo u stvari napravili 3 kategorije ljutine za devojčice, za dečake i za čvrste momke. I tako su na šaljiv način naši domaćini kategorizovali ljutinu, a praksa im je pokazala da se najviše traže proizvodi srednje ljutine. Iako kupci očigledno imaju neke favorite, red je da čujemo šta se sve proizvodi. Fatalni začini uglavnom nude gotov prerađen proizvod. To je i bila ideja od samog početka da ne gajimo bilo šta, papriku, paradajz, pa da ga nudimo na pijaci, nego da se to lepo, da kažem, završi, da se napravi jedan proizvod koji bi mogao da se koristi u kuhinji, u svakoj kuhinji. I tu imamo od vrlo blago ljutih stvari do ekstremno ljutih. Imamo slatki program i imamo neke mešavine slatko-ljutih. Znači, jedna od stvari koju smo uveli kao slatki program je džem od kestera, na primer, koji uopšte nije ljut. Jedna od stvari koja uopšte nije ljuta, nije ni slatka, bar ne previše, je paradajz sušen, dimljen u maslinovom ulju. Paradajz kao takav u sebi sadrži sastojak koji je u stvari 5. ukus. Postoji, ja sam do pre par godina znao za 4, slatko, slano, kiselo i gorko.
ali sam kasnije saznao da postoji i umame koji je zvanično priznat kao ukus pre možda nekih 30-40 godina, a u stvari ispostavlja se da ga ima relativno mnogo u paradajzu. Tako da ljudi koji vole paradajz, bilo u sirovom stanju, bilo u nekom usušenom gde je taj umame možda i skoncentrisan više, imaju tu neku crtu da vole umame. Neko voli slatko, neko voli kiselo, neko voli gorko. Jel? Pored izazova koje sami sebi namećemo i pomeramo granice ljutine kada degustiramo ove proizvode, uvek dosta toga i saznamo kada je u pitanju uzgoj egzotičnih papričica u razgovoru sa protagonistima fatalnih začina. Te paprike su uglavnom, koje mi gajimo, su uglavnom tropske i subtropske biljke. Klima je takva kakva jeste, promenila se definitivno u poslednjih možda 10-15 godina i više liči na neku tropsku, tako da je gajenje ovih sorti, ajde da kažemo, malo jednostavnije nego recimo što je bilo pre 10-15 godina. U svakom slučaju, sama priprema za sadnju zahteva određenu pažnju. Mora to seme da se drži, odnosno kada se poseje, kada se stavi u kontejnere, mora da se drži na relativno visokoj temperaturi. Mi smo otprilike držali na nekih 28-29 stepeni temperaturu zemlje. I tada to seme najbolje klija i biljka bude najzdravija i najlepša. Jel? Kada to već jednom dostigne, ne znam, nekih 10-15 cm, onda može da ide napolje, na njivu ili, zavisi od sorte, ili u plastenik. I onda može da raste i u našoj klimi. Ali te paprike imaju bitno drugačije ukuse od ovih paprika na koje smo mi navikli. Jer, ne znam, valjda je ta neka tropska i subtropska klima uticala da one imaju, eto, ajde, bitno drugačiji ukus. Tako da, osim ljutine, u tim paprikama može čovjek da uživa i u različitim ukusima. Oko 2-3 tone tih papričica se proizvede godišnje za potrebe prerade, reče nam naš sagovornik, i sve bez problema nađe put do ljubitelja egzotičnih ukusa. Ima tržište, ima, ajde da kažemo, čak i konkurencije. Ne bih da ih pominjem, ali znaju oni ko su. I pojavljuje se sve više tih nekih mladih entuzijasta koji vole ljuto i koji žele da pruže svoju neku verziju ljutine. Jer praktično vi sa tim sirovinama koje su, ajde, prilično su izdašne u smislu ukusa, mirisa, boje i naravno ljutine, vi možete igrajući se dobiti mnogo toga. Neka već utabana staza za promociju domaćih brendova su razni sajmovi, bazari koji se organizuju u većim gradovima, na kojima novi proizvođači ispituju tržište i upoznaju kupce sa svojom ponudom. Da li je to i dalje put za fatalne začine? Mi i dalje izlazimo i na noćne markete i na bazare i na sajmove i tako dalje, ali nije nam cilj da se time bavimo večno. Ideja je da se uđe u neke prodavnice, u lance. Definitivno postoji tražnja i u svetu i kod naših komšija. Tako da neki put razvoja fatalnih začina vidim kao odlazak i na druga tržišta. Da se definitivno spremaju za naredne korake koji će brend podići na još višu lestvicu, ukazuje i mesto u Banjanima gde smo se našli.
ovde. Ovde će biti baza. Tu će, iza mene će biti podignut pogon u kome će se raditi prerada tih paprika i paradajza za sada. Vidjet ćemo, možda će vreme doneti još nešto, još neku drugu egzotiku. Sigurni smo da će iznenađenja biti, jer nam gospodin Aleksandar reče da se i sada neretko desi da tokom kreativnog procesa proizvodnje nastane nešto što nisu očekivali. S vremena na vreme mi napravimo nešto novo. E sad, dešava se, čak može se reći vrlo često, da nov proizvod nastane kao greška. Praveći neki od proizvoda koje smo, sa kojim smo već, koji je već standardan u našem asortimanu, tokom procesa proizvodnje, jer sve se to radi praktično ručno, jel? Živi ljudi greše. I onda smo pre par godina imali proizvod koji se zvao fatalni promašaj, koji ne možemo više da napravimo jer ne znamo kako smo ga napravili. Imamo sos koji se zove Radostan dan, koji znamo kako smo ga napravili, ali je isto nastao greškom. Tako da ne sumnjam da će biti novih proizvoda i već imamo nešto u planu, ali da li će to nešto ispasti dobro ili ne, teško je reći dok se ne proba. Dok sa nestrpljenjem čekamo neke nove proizvode, do tada uživamo u ovima koji su već deo ponude i koje volimo. Zaista za svačiji ukus i prag ljutine ima nešto. Na vama je samo da probate, uplovite u svet neverovatnih egzotičnih ukusa i pridružit ćete se odmah zajednici ljubitelja fatalnih začina. A mi naredni susret sa našim domaćinom gospodinom Aleksandrom zakazujemo čim pogon u Banjanima krene sa radom. Ljudi prave planove, a Bog im se smeje. Izreka koja se nebrojeno puta ponovila gotovo svakome od nas. Ali čini se da kad se prst sudbine ne bi umešao u takođe velikom broju slučajeva, ne bi veliki uspesi, bilo poslovni, bilo životni i ostvareni. Tako je jedan ponositi Mačvanin, virtuoz na harmonici, želeo da sagradi utočište za sebe i svoje prijatelje posle burnih noći i provoda, a na kraju je izgradio jednu atipičnu turističku priču, u kojoj je porodično nasleđe, tradicija, ljubav prema državi i gostoljublje čine glavne sastojke od kojih je nastalo etno zdanje Zmajanoće. Proleće je došlo u grad, gde smo se voleli mi. Opet je sve kao i pre, al samo nema tebe. Nemoj me tražiti, nemoj me voleti, jer kraj je došao ljubavi, otkad si otišla ti. Nemoj me tražiti, nemoj me voleti, jer kraj je došao ljubavi, otkad si otišla ti. Ja više to sviram sa dušom, znaš, to je nešto od te stare muzike, od tih starih majstora, kako se to nekad je sviralo i pevalo. Možda ja to ovde nisam najbolje predstavio, ja harmoniku po dva, tri meseca ne uzimam u ruke, evo sad dva meseca nisam
I sad ne znam, i ovo je dobro nekako ispalo. Nije to onako kako ja to zaista mogu da izvedem. I pevanje pogotovo nemam. Ti moraš, treba tu uzeti vazduh na vreme i sve to, ta metrika, dinamika, sve to ima veze da bi to bilo pravo izvedeno. Priču o Svetislavu Čupiću, tvorcu etno zdanija Zmaj od noćija, ne možemo početi ni na koji drugi način osim svirkom. 50 godina harmonika dugmetara bila mu je oruđe za rad, a pesma način sticanja prijatelja. Sve što je sagradio u životu napravio je upravo zahvaljujući ovom instrumentu. Dar koji posjeduje i danas, kada već godine ostavljaju traga, ne može da izbledi. Zbog pitanja na koje je verovatno nekoliko desetina puta odgovorio u svom životu, zbog čega baš dugmetara, saznajemo zašto je ovaj domaćin izuzetno cenjen u svom kraju. Razlika je u tome što je mnogo lakše svirati ovu dugmetaru, harmoniku. To je neuporedivo lakše. Kako je to? Pa to samo izgleda tako da se ova dugmat, pa čovjek misli kako sad on tu pogodi, pa kako i onu tipku isto. Jer na svih iz svakog tonaliteta jednu istu pesmu na klavirskoj harmonici ti imaš drugi raspored, drugi put, a pa zvuk izlazi iz nje onako kako majstor to donosi. Ako ima on dušu, onda ta njegova duša tu izlazi kroz te tonove i to. Upravo to sviranje sa dušom i pesma koja prati tonove koji izlaze iz ovog instrumenta jasno govore da je veselje i pesma nešto po čemu je gospodin Čupić bio i ostao poznat i mnogo dalje od svoje rodne Mačvanske Mitrovice. Pa ja sam rastao, to je selo tu su, uglavnom sam bio sa bakom i bekom i kako mi ovo kažemo babom i dedom. Bila su prela uveče, ljudi su dolazili, to su bili onda i mladi ljudi, ali pa se priče pričale o ratovima, o događajima i pevalo se. Pevala se te mačvanske stare pesme i meni je to, ja sam sedel na onom krevetu i tako ščučurim se i slušam to i to je meni tako ulazio. Ali naravno ne bi se to desilo da ja nemam dara za to. Gde god je pošao, naš domaćin pratila ga je harmonika, a gde god su zaseli, društvo se brzo okupljalo i slušalo omamljujuće tonove. Pevalo se i slavilo do zore, a takav život je iziskivao i utočište gde se odlazilo posle. Sa tom namerom počela je izgradnja ovog domaćinstva. Ovo se gradilo ovde da bi to, eto, moji prijatelji se ovde, da bi mi ovde mogli da se sakupimo, da se družimo, da pevamo, da eto tako nešto. Međutim, posle nekog vremena tu su prošli, jedna agencija je prošla i stali su, pitali su da li mi tu radimo, videli su tu kapiju i to kako izgleda, pa su pomislili da ovde nešto se i događa. Pa kaže, može da, mogu li oni da uđu, kako ne bi mogli. Mi su to, oni su došli, bilo to možda 30-ak. Gostiju poslužili, pričali i oni kaže, pa ljudi radite, uzmite pa radite. I tako smo mi na taj nagovor počeli, eto tako, to od 2009. godine traje. Nije to mnogo, a nije ni malo na kraju. I tako je započela priča o etno zdaniju Zmaj od noćija. Potpuno nenadarno naš domaćin se našao u turističkim vodama, koristio svoju harmoniku i svoj talenat za druženje da se veliki broj ljudi nekoliko puta vrati u Mačvansku Mitrovicu. A to je jasan znak da gosti dobiju i više od onoga čemu su se nadali. A osim hrane i pića, svako je dobio veliku porciju istorije i priče o dva izuzetno poznata pretka našeg domaćina, Stojanu Čupiću, poznatijem kao Zmaj od noćaja, i njegovom unuku Nikoli Čupiću, velikom srpskom dobrotvoru. Kad gosti dođu, tu ih dočeka dobrodošlica, piće, i onda oni se sakupe, obično to su grupe od 30 do 50 ljudi, i ja im onda tu dole ispričam ovde o pretku mom Stojanu Čupiću, Karađorđevom Vojvodi, Zmaju od noćaja, pa zatim o njegovom unuku, velikom srpskom dobrotvoru. I
Uglavnom je to vezano za njih. Čak ova ovde građevina je stvarana i pravljena da bi podsjetila na neko vreme iz tog doba kad je Stojan Čupić živeo, a to je unazad dva veka. Stojan Čupić je rođen 1765. godine, a 804. godina ga je zatekla kao Marvenog trgovca na Lepom glasu. On se u tim predustaničkim godinama već sastajao sa Karađorđem i tim poznatim ljudima, kao što su Nenadović i ostali koji su kasnije postali vojvode. To su bili uglavnom trgovci u ono vreme koji su sa stokom trgovali. I oni su se uglavnom svi znali. Tako da Stojan odmah po izbijanju prvog tog srpskog ustanka uključuje se u te ustaničke borbe i vrlo brzo postaje starešina, postaje vojvoda, Karađorđe ga imenuje za vojvodu. Stojan Čupić je bio jedan od najvećih megdandžija svoga doba. Odlikovao se ličnom hrabrošću i kao upravnik vojske zbog svoje neobične brzine u smišljanju, izvršavanju svojih misli koje je brzo donosio u toku borbe i sprovodio u delo. Njega je Karađorđe prozvao Zmaj, a pošto nam je susjedno mesto Noćaj, Zmaj od Noćaja. Eto, tako je on dobio taj naziv Zmaj od Noćaja. Međutim, danas je ovo turističko zdanje ipak slabije posećeno. Domaćini su, nažalost, posle dešavanja u poslednjih nekoliko godina donekle izgubili volju za bavljanjem turizmom, te se uglavnom rade proslave koje se najavljaju napred. Naravno, gospodin Čupić vrata svog domaćinstva drži otvorenim za svakog putnika namernika koji želi da popriča i malo odmori od današnjeg ubrzanog života. Do te epidemije bilo je to funkcionisalo, imali smo goste i naše i van naše države i iz mnogih krajeva sveta, čak i iz Australije smo imali jedne godine goste, 100 gostiju. Naravno, oni su isto došli specijalno kod nas, oni došli posete Srbiju. Mislim da su oni išli i po ovim republikama bivše Jugoslavije, ali u Beogradu su bili stacionirani i onda su ta jedna agencija koja je to vodila, oni su ovde došli kod nas, bili su na ručku i tako. Uvijek imamo muziku kad takve grupe dolaze, uglavnom su to tamburaši. I ako je tu sin, ako nije, onda dođe neko od tih. Ili ranije sam ja tu bio malo u pomoći muzici sa ovim starim pesmom koje su neki moj repertoar. To je bilo preko onoga bookinga. Smo izdavali ovde u ovoj kuli koja se zove Aši kula. To je kula za ašikovanje. Znate, tu su dolazili pa ašikovali. I pored Aši kule ima jedna prostorija uska koja se zove Isplakaonica. Obično, ja sam predlagao da oni pređu iz plakaonicu, da se isplaču, da očiste greh koji su počinili, pa da idu kući bezgrešni. I tako, to je bila zanimljiva priča. Dolazili su tu i ljudi, bračni parovi. Ako nije ovo je izmišljena priča, nije to. Tako da, imali smo velike posete i škole su dolazili, i đaci, i kolektivi, i firme. Trudimo se da ovde opravdamo ime i prezime predaka naših, prvo Stojana, zatim Nikole, njegovog unuka, velikog dobrotvora srpskog, i da ljudi odavde odlaze zadovoljni. Najsrećniji si čovek kad iz tvoga doma ljudi odlaze zadovoljni i kad se vraćaju ponovo. I jasno nam je zašto je ovo domaćinstvo godinama stecište brojnih ljudi koji vole da popričaju o nekim starim vremenima, uživaju u domaćim zakuskama, a sve praćeno narodnom muzikom. Danas je istina, zbog dešavanja u svetu na koja nemamo uticaj, ovo zdanje izgubilo onaj sjaj od pre korone. Ali vrata su otvorena uvek za svakoga željnog da doživi putovanje u istoriju ovog kraja, da čuje pesme ovog mačvanskog virtuoza na harmonici, te se počasti domaćim specijalitetima.
I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica, Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.